Звідь треба дознаю, що друга позначі, заєдно смолечі, заєдно смолячі. Найболі юртаці, добро дошли у клип. Dobro jutro, prijatelji. Gde ste, ortaci i ortakije? Kako ste? Ste dobro? Evo, meni područnjaci do bubrega, tebi? A malo je rano. Do kolena. Ono, ali stigli smo da se naspavamo koliko toliko. Tako je, sad ćemo da se ušunjamo u našu osnovnu školu da. I da se vidimo sa našim profesorom. Koliko sam se ja uželeo, znači, mi smo išli zajedno i u vrtić i u osnovnu, znači, znate kakvi dani, pa to se ne zaboravlja. Bukvalno i ništa nismo zaboravili, sve ovdje. Tako da sad idemo da posetimo nastavnice. Tako je, da vidimo naše. Kako su, šta rade, da šta mi rade. Šta rade ortačići u školi. Tako, mislim da će doći do neke pobune kad uđemo tamo. Ma neće, bre, mirno, sve lepo. Sve lepo, a? I ortaci, pre nego što nastavimo klip, like, share, subscribe, obavezno subscribe, znači do 170k da stignemo sutra. Sut! To ti pričam, i te Instagrame, brzo. Tako je. Ćofino1, ćofi.neo1, Stefan Lazazic. Stefan Lazic. Stefan Lazic. Ajde, ovaj, ništa, da ne dužimo više, vidimo se. Ćao. Mi! Šta ima, majstore? Si dobar? Gde si, ortak? Ovo su nam ortaci iz odeljenja, idemo zajedno u odeljenje, brate, jel imamo sutra kontrolni iz mati? Nemamo. Ooo, pokido, pokido. Šta treba? Da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Mau, što je školac godna, leči lenjoc i samoću. Kao, da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Od kad dolazite ovdje? Od danas. Krenuli smo u školu ovdje. U prvi razred. Krenuli smo u prvi razred. Krenuli smo u prvi razred. Biće. U, ovdje imamo obezbeđenje, brate. Ja, kad se setim ovog ulaza, koliko godina smo ulazili ovdje, strašno. Najlepša škola na svetu. Najlepša. Dobar dan. Idemo da posjetimo nastavnicu Oliveru. Ćao. Šta tu treba da nas upišeš? Ćofilo. Najbolji ortaci, piši. Milenko V. Kao ono, čiji si ti, Milenko, pa. Ti išli bratskim prevozom, da. E, pravi ortak, brate, nemaš ti tu sad ništa. To ti priča. Šta idemo sada? Idemo na kontrolu izbira. E, si učio, da? Ćao. Popi, naravno. Kako se treba? Dobar dan! Kako ste? Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Čekamo iznenađenje! Što je škola zgodna, leči lenjoc i samoću. Ovo što vam je sad, a profio to... Da, da, sve imamo. A ovo je na fakultetu, to znam da... Tom, da, jes. Aj, sad ti, Nunja. Kako ste vi? Dobro sam. Kako vaša djeca? Šteta što ne radi noću. Au, što je škola sjajna. U krugama par do para. Svaki šabat, svaka tajna. Jednu novu ljubav stvara. Nisam u svojoj školi, mene moja duša voli, nema one družine, da delimo užine, nema one s kikom koju ne da nikom. Ortaci, prestalo da se snima, nastao je haos, znači bukvalno ono, pročuje se odmah i drugo odeljenje, to je ono... Da, da, a i nismo htjeli previše da snimamo. Tako je, kao... više smo uživali u trenutku sa našom učiteljicom da, i sa ortačićima. Stvarno mi je nedostajalo mnogo, znači znate kako lepe godine, ono bukvalno... Najlepše. Hvala joj, evo i ako gleda ovim putem, kako nas je lepo vaspitala, naučila. I kako nas je lepo predstavila, ono, kad se nismo rasplakali, znači, bukvalno. Krenula je nešto da priča i bukvalno, ono, kao suza mi kreće. Da, da, da. Tako da, vi ortaci koji trenutno idete u osnovnu, čuvajte drugare iz osnovne škole, jer evo Ćofi i ja smo nerazvojni ceo život i to je stvarno prijateljstvo za ceo život. Tako je.
Tako je. Eto, nismo uspjeli da snimimo toliko i nastoje posle haos. Ljudi, like, share, subscribe, pišite nam šta hoćete da snimamo. Novu pesmu neku da snimamo, jel vam to okej, okay, ono, jel biste se ljutili? Jel biste se ljutili ako bismo mi pesmu neki izbacili? Novi hit, mislim da je vreme. Ne znam da li je vama to ono problem ili nije, ovaj... Također pišite ideje, evo imamo novu kameru, baš je sve super. No što je ceo klip van fokusa, ali da dobro. Da naučim malo, treba da ispodešavam, nisam ništa. Te nekad leva slušalica, nekad fokus, sve pomalo, burazno. Ali bit će sve super. Pišite nam kako je vama u osnovnoj, pošto čitamo sve komentare, pišite kako je vama u osnovnoj, da li se družite sa tim društvom iz osnovne i... kako se osjećate u osnovnoj, jer možda trenutno vam je teško i sve to, ali kada završite osnovno, tek onda skapirate u stvari koliko ste uživali i koliko nema problema i ne razmišljate ni o čemu, tako da uživajte u tom trenutku, verujte mi. Kao jo, kad će kraj, brate, večno. Da, pa to je u svakom trenutku si u fazonu, ajde, kad će više da, kraj da. Ove osnovne, pa kad će kraj srednje, pa samo da upišem faks, pa onda upišeš faks, pa samo krenem da radim, ali nije to tako, znači uživajte u trenutku, to je tako najbitnije. Je, tako je, živite taj moment, evo mi plačemo što nismo sad više u osnovnoj srednjoj. Vultače, AF cancel, dobro. Ne znam da... Ništa, ortaci, to bi bilo to. Lajkujte video ako vam se dopao. Ako nije isto, to uradite, naravno. To vidimo se. Ćao. Ćao.